엄마 오네. 그렇지. 왜냐면 얘네 카메라 얘 볼 때. погледамо камеру, баш гледам у тебе. Види сад имамо овај софт. Нисам се си погладити. Ще да априш? Нече. Срам те било. Мање те. Нисам се си погладити. Виж то ти та луки и брачна агресија. Знаеш, ако да оќеш нешто погладиш, ја нема шанс да погладиш. Сад сам кажа као фазон, нема шанс да погладиш. Приче, приче. Laži i priče. Ja vidi ovo kako je bajkovito. Šta radiš? Ne vidi se od znaka. Ti snimaš, a ne snimaš. Pa ne vidi se od znaka. Ja vidi kako je lijep prije. Ja vidi ovo. Bukvalno fairy tale. Iskon, te ovaj kiosk što je. Kiosk sam iskon. Ne interesuje me znati modernog doba. Dobro je, bače, dobro je, ajoj. Šta je, znam da goriš. Znam da goriš. Ništa. Reci slobodno, ovdje je dozvolja. Dobrodošli mi svi u još jedan video. Sorry, ne. U još jedan Vinmas. Dobrodošli mi svi u još jedan Vinmas. Bobo, šta radiš sada? On bukvalno čeka da ja krenem da snimim. Onda krene da vršlja. Bravo, bravo. Srce moje. Uglavnom, o čemu se radi? Danas ćemo da recenziramo Lili Drogerije Beauty Box. Da li vredi para? Šta se nalazi u njemu? U pitanju je znači decembarski Beauty Box. Ovo nije sponzorisan video. Apsolutno sam kupila ovaj paket sama, utisci, skroz moji, ništa nije plaćeno, ništa nije sponzorisano. Zajedno sa vama ovo otvaram i... dole, naravno u komentarima ćete mi napisati svoje utiske, da li ste možda pozarili, šta mislite o tome, bla bla bla. Ja lično sam bila ultra giga mega, sam se obrdula kada sam vidjela uopšte tu ideju na Lili sajtu i prvi put sam vidjela to, mislim da je bio onaj Bernangen, e da, rekli ste mi da govorim Bernangen, nebitno, Beauty Box, ne, u stvari prvo sam vidjela kada je bio Miksa, bio je Miksa paket, da li je to bio prvi, nemam pojma, i da li to uopšte izlazi mjesečno ili na dva mjeseca, ne znam, nisam sigurna, mislim da izlazi na mjesec dana, nisam sigurna. Uglavnom, vidjela sam prvo taj Miksin i bilo mi onako interesantno, mada dosta sam probala sam bukvalno sve Miksine proizvode, tako da mi to nije bilo ove, ono kao da sad bi kupila. Onda sljedeći je izašao box taj Bernangen, to mi isto nije bilo interesantno jer imam sve njihove proizvode. I sada je izašao decembarski beauty box sa NYX-ovim proizvodima. I na prvi pogled kada sam vidjela, skontala sam da sigurno vredi, pošto je, kad sabereš sve te proizvode, znači što na kraju je se ispostavilo. U pitanju je znači 1949 dinara košta ovaj paket, ovaj box, a inače bi to sve koštalo 4000 dinara. Samo da vidim, ja sam to sve proračunala. Da, ispalo bi 4000 dinara. Ovako platiš znači 1900 dinara i to mi je naravno bilo interesantno, htjela sam da probam, bla bla bla. Prva stvar kada mi je stiglo, oko koje sam se ultra giga mega, znači... razočarila, jeste, gdje je? Pogledaj ovo. Znači, ovo je beauty box. Lili, pa ovo je ne
Ne, znači, ne, nikako. Totalno razočarenje, pogledaj. Znači, ti platiš beauty box. Evo, Lili Drogerije, ako niste znali šta znači beauty box. Beauty box je mesečna subskripcija ili na, ne znam, kvorter ili na, ne znam, nebitno na koliko god. Znači, dobiješ beauty kutiju koja je prelepa, koja je dizajnirana, koja ima svoju, ima tematski, znači, izdizajnirana svaki put, koja ima predivan mirišljavi papir unutra, koja ima, znači, ono, da se obraduješ, da se iznenadiš, da ono kao, šta će mi stići ovog meseca iz mog beauty boxa, oh my god, sa hiljadu nekih, dobro, nebitno, ajde, neću sad ulazim u detalje, ali, sve je samo ne ovo. Ovo je potpuno razočarenje, totalno neki, znači ovo možeš da nazoveš recimo, ovo nije beauty box, ovo su ne znam, neka happy sale ili promocija ili 50% ovaj, popust ili tako nešto, ali beauty box ovo nije, znači ovo nije beauty box. Amin. Idemo dalje. Kada otvorimo ovu razočaravajuću kesu, razumeš? Oh my god. Dobijamo, znači, ovu pucketavu i evo ga, znači, izvadili smo sve. U ovom mesečnom beauty boxu, dobijaš, znači, 1, 2, 3, 4 proizvoda. Kao što sam rekla na početku, kada sve ove proizvode sabereš, izađete, znači, 3.900, ovako platiš 1.900 i nešto sitno, tako da što se toga tiče, ok je vrednost, naravno, ako vas zanimaju ove stvari u ovom boksu. Znači, prva stvar, stavit ćemo to ovde, o kojoj ćemo pričati, jeste ova Cosmic Metals paleta. Znači, NYX Professional Makeup, Shadow Palette, bla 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 bla. Izgleda ovako. Ja imam ovu paletu običnu. Wait, je li to ta? Ja mislim da jeste obična. Ovo je lingerie, kako li se već čita, nemam pojma. Ali u suštini imam ovu mat varijantu, a ovo je ova metals varijanta, znači sa ovim sedefastim senkicama. Izgleda ovako. Znači, evo ga. Znači, skroz ima taj neki kao metalik. I sad ćemo mi to da otvorimo, pa ćemo lijepo da svočnemo. Ono što mogu da primetim jeste da je hiper ovaj, lijepo ovo upakovano, znači ne otvoreno, ne svočano, niko nije čačkao, niko nije otvarao. Ovako izgleda paletica. Kada otvoriš, znači, ispadne ovaj najlon. I ovako to izgleda. Znači, u pitanju su skroz neke onako move bojice, skoro pa i pastelne, onako su prepune sivih nekih tonova, bla bla bla. Ok, mene, ajde da svočnemo zajedno. Znači, idemo od ove prve. Evo ga. Kao neka zlatkasto vanila, nešto na taj fazon. Druga je kao ovo neko staro zlato. I izgleda ovako, jer smo iz... Bože, nisam vam ni približila da vidite. Treća koja je meni ovaj, iskreno najinteresantnija jeste kao neka ljubičasta pastelno nešto, nemam pojma, vidi je. Kao neka lavanda, ali prepuna sivih tonova. Zatim imamo divnu svetlo bebi žutu, rozavina, roza, zaboravila sam boje. koja boja. Evo, ako kad stavim ruku, onda se malo vidi da onako ima taj pinkish podton, inače ultra, znači sedef. Zatim ova divna, kao neka burgundy color. Evo ga dole, ovo je baš lepa, pravo onako jesenja. I posljednja boja je kao ovo staro zlato, ali nije, ovo je baš onako ono klasično. Ovo, i izgleda ovako. Znači, ovo su bojice, svočevi, izgledaju ovako. Tako da to je tog mine. Evo ga, još jednom oko da vidite svoče. Znači, u pitanju su te neke bojice, onako dosta ima sive u njima i nekako su onako priušene,
prljave i onako dosta jesenje i ovaj, šta znam, neutralne, prilično neutralne što se mene tiče. Mislim da prva i druga bojica na koja osjetila sam kao da je malo tanja formula, ova ostala mi je bilo onako klasični, onaj neki ovaj, sedev kad pogledam ovako. Jako su lepe, jako je lepa, lep je izbor boja, sviđa mi se kombinacija. Tako da to je prvi proizvod koji dobijete. Zatim, sljedeći proizvod jeste ova NYX XXL maskara koja izgleda ovako. Sad ćemo da je otvorimo. Oh my god, oh my god. Evo ga. Znači, ovako izgleda maskara XXL. Ovako je pakovanje. A četkica, da vidimo kako je. Yes! Obožavam ovu debelu, obožavam, obožavam, obožavam. Ovo me jako interesuje da probamo. Uuu, baš lepo. A razmišljala sam inače baš pre nekog vremena da kupim to i da je probam. I sad vidim da je u boksu. Zatim, treća stvar koju dobijemo jeste ovaj NYX sjaj za usne. Samo da vidim. Butter Gloss u nijansi tiramisu. Bravina. Bravina, ali dobro, ajde, nema veze, i ovako ću da je otvorim. Inače, gumine, imam da vam kažem, jako lepu vest, nastavak jako lepe vesti. A to je da je kamera on its way to me. Tako da sam presrećna. Ovako izgleda tiramisu. Zašto je ovaj poklopac ovako druge boje nego ovo? Znači, ovo je tiramisu, kao neka prljavo pink, nežna, onako prilično neutralna boja. Mislim da će se ovo svidjeti majčkama, onako većinom, da će odgovarati većini vas, to jest nas. Tako da, ok, slatko mi je, volim tako te neke sjajeve koje nisu onako ovej, nekako mi je everyday, ima tu to sivilo u sebi, nema onaj neki vašarski pink, tako da definitivno ću moći da je nosim, zadovoljna sam. I posljednja stvar, znači četvrta stvar koju dobiješ jeste ovaj Epic Ink Liner, koji izgleda ovako u ovoj kutiji. Evo ga. I kada ga otvorimo, izgleda ovako. Znači, da vidim samo. Aha, evo ga. Ovako, i ovo je četkica. Evo. Ne vidim odavde jer sam sad u fokusu ili nisam. I guess I am. Klasičan onaj tuš, samo što ovaj... Nešto mi je, nije mi baš nešto jako ovo crno, nemam pojma. Kao da mi malo više onako ide na sivo nego na crno, to mi se ne sviđa, mrzim to. Ali dobro, vidjet ćemo. Sad ćemo sve da testiramo pa ćemo vidjeti. Znači ovako, reći ću vam samo još jednu stvar, a to je da je, znači, ovaj eyeliner posebno je 1219 dinara. To pod broj 1, pod broj 2, paleta je 979 dinara, znači ako kupuješ pojedinačno. Ovaj tiramisu je 729 dinara i maskara je 979. I naravno to sve kad sabereš, rekla sam koliko ispadne, stvarno je povoljno u odnosu na to koliko plaćaš ovaj boks, ali reći ću samo još jedno, a to je da... Možda, ok, mislim, ako hoćeš da iskoristiš 50% popusta, ok, ako gledaš na taj način ili šta već, nebitno, ali jako sam alergična na to da se to zove Beauty Box, a dobiješ u toj odvratnoj kesi, znači ono stvarno mi je bez veze, barem neki trud, barem neka kartonska kutija, barem nešto, barem ne znam, meni to znači, ja to... Kako da vam kažem, ja jednostavno, ja živim za to, neko ko toliko voli make-up, njemu je to bitno i... Ok, gumine, idemo sad da isprobamo. Obožavam ovu frizuricu, znači. I što je lepa, obožavam. Ok, znači ovako, šta ćemo da radimo prvo? Prvo ćemo da...
gdje mi je ogledalo. Tu je. Prvo ćemo naravno stavimo mi jedan concealer. Oh my god. U pitanju je znači 05 Ivory od Essence-a i njega ću da iskoristim kao bazu. Sad ćemo da napravimo mi neki liner look, da vidimo mi čemu je ovaj make-up. I to ste me baš dosta vas me pitalo kada sam kupila ovu paletu, obično ovu mat. Pitali ste me da li sam probala ovu Mentals jer ona je došla neko vrijeme nakon ove u Aleksandar. I ja nikad nisam kupila, ne znam zašto, nekako sam oladila. Tako da baš me sad zanima ovaj, da vidim da li vrijedi išta. Ok, mene, prva bojica koju ću da koristim jeste ova pink ovdje. I nju ću sa Fluffostom velikom, ultra giga mega najvećom blending brush da stavim, da koristim kao prilike za setovanje, ali onako samo light. Wash, razumeš, tek malo, zato što su sve sede faste bojice i ovaj i neću da koristim ni jednu drugu paletu, hoću ceo look da uradim sa ovom. Ali pošto je ova blending giga mega brush, ona će uzeti samo malo onako na vrhove. To je neka moja filozofija, šta da vam kažem. To samo ja razumijem logiku u svemu tomu. Sljedeća koju uzimam jeste ova ovdje lavanda i nju ću da stavljam onako ovaj, u kriz, također sa blending brush koja je malo gušća od ove i ostavit će malo više bojice, ali dobro, znači pravim kao neki mali smooth transition. Ovo će biti jako, jako lako. I ono, bukvalno look u tri koraka. Hvalili ste mi ove posljednje neke lookove koje sam uradila tako dosta ovaj, nežno. Ne znam, nešto me privuklo. Volim da mijenjam, ja volim da mijenjam, nema to što. Volim da isprobam sve. Primijetila sam da ovaj, da mi dobro stoji, recimo, kada... Zato što sam ja pre... vraćam se sad sa ovom, samo malo da izgledam ovu ivicu. Ja sam pre radila make-up, uglavnom, i birala palete i sve, po nekom osjećano da mi se sviđaju te boje kad ih vidim, kao boje. I tako sam ih i raspoređivala. Ali kako se šminkaš i nekako stičeš neku praksu i polako učiš i oblik tvojeg lica i oka i bla bla bla, onda nekako... kontaš različiti efekat koji ostavlja određena tehnika. Znači ako ostavim, jer ja bukvalno ne znam, vratim se neke videe unazad da pogledam kao ju kao što mi ovdje dobar make-up, a nije ništa sad nešto, ne znam, nije šta, nego bukvalno samo drugačiji raspored boja, ne znam, slabe oči, jače usne ili sivi tonovi ili ovo ili ono. E po mom mišljenju, znači ja smatram, to je moj stav, da svakome stoje sve boje, nego je samo fora u klapanju i u tehnikama. Hoću samo da vam kažem jednu stvar, zato što sam vidjela, pozdrav za Zef, ovaj, i za sve vas koji ste mi napisali u komentarima da biste voljeli da radim više rentova i da pričam o neke bitnije teme. Slažem se i hoću i rekla sam to i ranije, ali stvarno mi je, ne mogu da se fokusiram ovdje u ovom malom prostoru, nemam. Ne znam kako da vam to objasnim. Ne znam, ja ću se potruditi stvarno, ali toliko mi je potreban moj office, toliko mi je potreban neki moj space da vam ne mogu objasniti. I neću da izigram sad tu neku divu, niti bilo šta, ali stvarno hoću ako vam već snijem video, hoću da bude ono, da stvarno obuhvatim sve ono što hoću, kažem, da se fokusiram, da... Ne znam, struggle. To je moj struggle, ali dobro. Znaći ću se, ništa, zaboravite da sam ovo rekla. Znaći ću se i pričat ćemo, jer stvarno i ja to želim. Ništa, vraćam se stalno sa ovom blending. Čisto da, samo da se stopi taj prelaz da bude. Mislim da sam ovdje stavila više nego na ovom oko. Finally idemo u ovu burgundy
color ovdje. Nju ću da stavim napred. Ne, neću. No, stavit ću je u kriz. Stavit ću je u kriz. U, dosta se ova trusi. Dosta se trusi, vidi ovom. Ali kao i uvijek, ja vam kažem da meni to stvarno ne smeta. Jer ja se uvijek uprljam, nikad ne radim prvo lice pa onda oči, jer sam se odavno pomirila sa činjenicom da ja nisam u stanju to da uradim. I da već i to menjam hiljadu stvari i eksperimentišem i nisam neki stručnjak preciznosti i ono urednosti. Tako da, okej. Opraštam sebi to. Sviđa mi se ova paleta, iskreno kažem, zato što jesu metalik boje, ali nisu one onako sedev, ono, sheen, ludilo od metalika da se vidiš sa mjeseca. Tako da stvarno možeš da napraviš i neki onako glossy dnevni look, znači da jeste on boomtras, ali je nekako ovaj boomtras. Hoću da kažem, jeste sjajna, jeste sedefasta cijela paleta, ali taj sedef je malo prigušen, nije toliko ono metalik da se ne znam šta obasjavaš. U stvarno može biti čak i dnevna glossy varijantica, onako svedena. Abo beauty bae, vidi! Beauty bae, beauty bae, stigao! Zatim ću uzeti ovu ovdje bisernu i nju ću staviti u uglove oka sa ovaj detail brush, čisto da malo otvori taj look. Znači ovdje ovako otprilike. Zato što je ona najsvetlija i... Pogledaj ovo, ovo samo ja mogu. Oh my god. Fantazija. Crtam sebi brko. Uglavnom, znači stavljam ovdje. I... Malo ovdje ovako. Volila bi možda da stavim ovdje ovu zlatnu, čisto na sredinu. Ne znam kako bi izgledalo. Ok, pokušat ću sad, vidjet ću kako će ispasti. Znači ovu zlatnu. Hoću da stavim samo između sredine kapka i ovaj, i ovog unutrašnjeg. Znači ovdje negdje ovako, čisto malo sam. Znači ništa od ovoga nisam sa fiksatorom kvasila, sve na suvo. Ok, mine, to je sve što se tiče palete za sada. Ove, ajde sad da isprobamo ovaj eyeliner i da vidimo da li je on siv ili je pigmentovan ili šta. Znači NYX Epic Ink Liner. Let's do this. Ja u principu ne volim ove linere da kupujem, više volim one tuševe ili sad što sam u posljednje vrijeme non stop ove Jeffreyjeve koristim, ruževe kao eyelinere. Ne volim ove zato što se jako brzo osuše, to me toliko živcira, znači ono, ne znam, ako vi koristite neki dobar od ovih, preporučite mi slobodno u komentarima. Šta ja znam, iskreno nije ni previše siv, a nije ni sad da je crno, da ću ga poludim koliko je dobar. Onako. Ne znam, sad nekako gledam, mogli bi uraditi onaj graphic liner, nisam odavno to. To je jedna stvar koju volim da radim s ovim eyelinerom, zato što je bukvalno ono kao look precision i onda ti je nekako lakše. Uzet ću ovu ovdje dole kao tu neku lavandu i pomiješat ću s ovom burgundy color. I uzet ću ovu za setovanje, moju ravnu četkicu i to ću ispod waterline-a malo samo da izblendam. Ok, mine, hoću da vidim da li ovaj highlighter može da se koristi, zato što volim to ovdje isprobam. Znači ova najbisernija nijansa. Da vidimo da li može kao highlighter. Nisam ništa stavljala. Htjela sam da isprobam. E, može! Jao što je lijep, blag, nežan. O, da. Onako je tip formule kad staviš, onako skroz je prozračna. Ima samo taj, osjeti taj, nije onako puderasta, recimo kao moj omiljeni Salmit od Dose of Colors. Nego onako tek onako providna. Možeš naravno da leruješ, tanka. Dobro, mislim, ipak je eyeshadow. Nije, ne očekujem nešto drugačije, ali ovaj... Da. To je to.
Da. I ovo je, pazi, dva puta sam stavila, znači skroz možeš da napriješ da bude onako prirodno. Ovo ovdje, znači, ne odlazi, već 5 nedelja mi stoji. Sklanjaj se! Jako lijepo izgleda, prirodno. Sviđa mi se. Ja bi tu još stavila. Nešto mi ovako sad kad gledam, možda bi stavila ispod ovdje još malo dramatičnije da ide ovaj burgundy color. Ne znam zašto. E, stavila sam ovo, nisam pokazala, stavila sam black bean ovaj, od NYX-a samo na waterline, onako tanko. Ovo bi možda malo još ovdje spustila dole. Malo možda. Čujem vas kako se mazite. Sad ćemo da probamo, znači, XXL NYX maskaru. Da vidimo kako je. Jako mi se sviđa ova njena četka. Totalno je fetara. Vidjet ćemo sad šta radi. Ja mislim da mi je ovo prva NYX maskara koju sam ikad probala ili nije. Ne znam, ne. Znam da sam probala one u boji, ne znam da sam pored toga nešto još. Šta ja znam? Nisam baš. Mnogo više mi se sviđa ova. Ova što smo za nju probali od Essence-a. Mnogo više. Onako je više da lijepo raširi. Možda treba malo da se osuši. Uglavnom ja više volim kad se malo osuše maskare. Onako lijepo ih raširi da budu duže i to sve, samo što moje, ja to prije svega ne volim, a druga stvar, moje trepavice nisu uopšte za takve avanture. Moje su kratke i možeš samo da ih zacrniš i to je to. Ali kažem još jednom, ne znam, možda kad se osuši možda je bolje, jer u suštini široka ova četkica, znači trebalo bi da bude okej. Ali dosta su kratke ove. Ne znam. Ne, mene uopšte, definitivno mi se ne dopada ova četkica. Jedna je od onih, znaš one četkice koje onako čupaju... Čupaju ti bukvalno trepavice, u smislu da onako neće da ih zgusne, nego je samo hoće da ih širi. I one se već sad, dok sam prešla na oko, malo su se osušile i sad ih on onako razdvaja na silu. Znači ne leruje tu maskaru, nego je samo ono... ih češlja i raščešljava, no. Ne sviđa mi se to. Kažem još jednom, ne znam, za jednu nedelju, dve možda će biti bolje, ali u suštini, u principu, takav tip četkice. Ja kod ovakve četkice ja skinem skroz ovaj stoper i tako koristim maskaru. Oh my god, da. Živa istina. Jer ne, ne mogu drugačije, znači stvarno. Tačno ona želi da ih raščešlja i zdravo. Baš je nikako. Idi begaj. Ajde treći layer da probamo. Treća sreća. Na zdravlje Bogu. Ne, sam mi kaplju po obrazima. Ne. Kad krene tako da ti kaplja maskara, znači... Piši, to je njen limit. To je to. Definitivno nisam zadovoljna s ovim. Ok, i posljednja stvar, idemo znači na ovaj Butter Gloss u nijansi Tiramisu. Da vidimo kako će to da izgleda. Nisam htjela da stavim lip liner namjerno. Da se ne promijeni boja, a i ono da ga ne rastopi. Još te divna ova bojica. Ja, baš je lijepa. Onako nježna, ona onako rose, ali prljava, ima dosta sive, tako da nije ona onako veštačka, nego skroz je onako prirodnije izgleda na usnama. Ćao, ljubim vas. Sretan Nova godina i praznici, ko se ne vidimo. Ćao. Ja, Marisa, moram kako te volim. Ja! Pojeću te. Ok, to je to. To je tog mene moje, znači stavila sam tiramisu, što se mene tiče, ja mislim da je to okej,
Onako je stvarno neutralna bojica i ovaj, i dopada mi se. Što se tiče samog luka, možda bi malo još pojačala ovaj liner. Nešto imam neke nagone, možda ću to dodati na kraju videa. Nebitno, uglavnom, za ceo ovaj beauty box. Znači, moji komentari, moji utisci su da definitivno što se tiče cene i ovih proizvoda, znači kada se pojedinačno prodaju, definitivno se isplati. Znači, stvarno se isplati ovaj beauty box. Ali teško da bih ja to nazvala beauty boxom. Zato što stvarno dobiš u toj kesi, imam utisak baš onako neke najskrnavije skrnavštine, znači nema uopšte taj neki, zvuči sad prestrogo, ali nema uopšte taj neki kao da je to sad neki beauty box, neka mašnica, nešto, nemam pojma ni ja šta. Mislim, za te novce dobiješ stvarno brutalno proizvoda. Do sad što smo vidjeli kod nas one neke beauty boxe, ne znam da li to još postoje ili ne, oni su nekako uvijek bili, dobiješ, ne znam, brutalnu kutiju, brutalno upakovano, brutalan papir, sve, a u kutiji dobiješ gomilu nekih najglupavijih, ono, Golden Rose, testera i neke tako gluposti, Nivea tester, baš onako, sadržaj je jako bio loš, a kutija je bila prelepa i bilo je uloženo dosta para u kutiju. Ovdje je obrnuta situacija, znači Lili stvarno izabere baš onako fine proizvode, definitivno, znači to mogu da potvrdim. Sve ovo što sam probala i kažem još jednom, do sada što je bilo oni Bernangen, pa Miksa, pa ne znam, možda je bilo još nešto što mi je promaklo, nemam pojma koliko je uopšte tih bokseva izašlo. Tako da, u suštini, što se mene tiče, naravno da je bolja ova varijanta gdje su proizvodi mnogo bolji nego tamo gdje je kutija lepša, ali ako može da se nađe neka sredina ili neki kompromis, nešto da to stvarno bude onako, barem ljudski upakovano, a ne u ovoj, ne znam gdje sam je bacila, evo, znači, stvarno, Lili, molim vas da neko nešto preduzme. Inače, stvarno, sve ostalo mogu da kažem samo ono superiška i sviđa mi se uopšte cijela ta zamisao što su oni to pokrenuli, što u Lili postoji ta ideja za nekim beauty boxom ili to nekom mesečnom subscription. Ja volim to, mislim, bilo bi super kad bi moglo biti, recimo, i više nekako varijanti te mesečne subscripcije ili recimo tri varijante, ne znam, najjeftinija, srednja, skuplja, ako hoćeš kutiju, bez kutije, skuplje sa kutijom, jeftinije sa kesom, pa onda da mi žene možemo da izbiramo i to ne bi bilo loše, recimo. Tako da u suštini to je to. Što se tiče konkretno NYX-ovih ovih proizvoda, ono što mogu da vam kažem recimo za ovu paletu jeste da je stvarno ok paletica. Znači, ovo nisu neke boje, ne znam kako, inovativne, šarene, duohrom, njuda, završnica, ludilo mozga. Ne, čak šta više, mislim da je ovo baš odlična stvar za neko ko hoće možda malo taj neki glossy eye, znači nešto što je malo sjajnije, ali nije onaj metalik hiper ludilo na kvadrat da se sjajiš, nego je nešto što stvarno možeš da nosiš i u toku dana i da ti bude ono kao za devojke koje ne vole too much. Ovo je metalik za vas. Znači, ovo možda otiš i na posao. Definitivno. Znači, ovo je moj eye look. Dobro, ja sad pretrala, napičala sam ovaj eyeliner, ali bez toga, maskara i samo da upariš sve ove neke bojice koje su stvarno bliske i svaka se sa svakom slaže. Znači, tu ne možeš da pogrešiš, to ti je jedna od onih paleta gdje nema šanse da pogrešiš. Šta god da upariš, sve se slaže i sve se sjedini. Ali ne na ružan način da se sjedini, kao recimo Maybelline metalik, ove palete koje su najgoriji. Užas, ono toliko zamrlja da, znači, ne znam da li može nešto ga spasiti. Prekinula se, a nisam vidjela dok sam pričala. Uglavnom, definitivno preporučujem ovu paleticu, odlična. Eto, ako niste, ono sad ne znam ja šta, nego hoćeš nešto everyday, da bude malo glossy, da može i za veče, mislim da je ova paletica sasvim da i sasvim ok. I još jedna stvar, ovakvu paletu ti možeš, znači ovaj kolorit,
i koji se tako dobro slaže, znači ti možeš ovo da upariš sa bilo čim drugim i da to postane onda nešto, ne znam kako smoky, ne znam kako večernje i ne znam kako intenzivno, pogotovo recimo tamni ruž, trula višnja ili nešto na taj fazon. Recimo ove ruž kad bi stavili na tu paletu, gde je? Evo ga, recimo ova ja obožavam, ovo je L'Oreal 107 Dark River. Ovaj ruž podigne svaki look na večernji, na ono totalni glamour, obožavam ovaj ruž. Tako da kad bi se uparila paleta sa tako nečem, mislim da bi ovo bilo ili i ne, i neka bolja maskara, gušća, crnja, itd. ili recimo ako imate ekstenzije, bilo bi super. Kada smo još kod maskare? Oh my god, znači uopšte mi se ne sviđa maskara. Ne, nikako, ne znam. Kažem još jednom, jako raščešljava, non stop raščešljava, ona se tamo malo osuša, ona ih raščupa i raščešlja. Ne stavlja mi uopšte nikakav, čak ne stavlja ni dužinu. Ni dužinu. Potpuno sam razočarana. Ovo mi je minus, ne bih vam ovo preporučila. Kažem još jednom, ja volim kad se malo osuše maskare za nedelju dve, pa onda, pošto mi je četkica, bi trebalo da se meni svidi, jer ja ne volim one uzane, volim ove ovako debelje, deblje i gušće, tako da, ne znam, ja, eto, ili ja nisam na tom levelu stvarno skila, da ja znam da namažem ovakvu maskaru i da to bude okej. Tako da, ovo mi je minus, ali maskara je jako lična stvar za sve nas žene i mislim da je to nešto što, ne mogu ja sad vama da kažem, ta uzmi tu, ta će ti biti ti, možda ne voliš tu četkicu ili imaš drugačije trepavice ili šta god, mrzim lip gloss jer mi se lepi kosa na njega. Tako da, ovo je onako i minus i plus, pa sad nemam pojma, na vama je, mine, da odlučite. Što se tiče ovog linera, ovo mi je također neki, ok je stvarno, znači nije bio onako siv i providan i u stvari to ono što ja najviše mrzim kod njega, osim, to jest kod tih tako linera koji su kao ti flomasteri, jeste naravno što se brzo suše, ali imaš jedna stvar, to je da oni pick-upuju na tu četkicu skroz te neke sedefe i šljokice kojih ja jako često nosim i imam na svojim kapcima, tako da onda to bude uvek, ne bude baš dobro. Ovaj nije ni ono hiper loš, a nije ni hiper dobar. Neka zlatna sredina, definitivno. Tako da, šta sam rekla, koliko košta ovaj? Čekaj da vidim. Maskara 979. Aha, liner je 1200! Ne. Znači ne, nema šanse da bi platila punu cijenu za ovaj liner. Njegmine. Najiskrenije. Nije mi toliko dobar. Super je ovaj špic na četkici, znači ovaj vrh stvarno je precizan, sviđa mi se, sve to stoji, ali ovaj nema šanse, znači da bi ga 1200 dinara, ne. Ok, i posljednja stvar jeste ovaj Tiramisu Lip Gloss. Ovo sam vam stvarno rekla da je fantastično, zato što ove, mislim, svakako njihovi Butter Lip Glossevi su ono obožavanje. Moja omiljena boja, ako kupujete to, nešto što vam ja preporučujem, jeste naravno Toasted Marshmallow. Ovo je boja mog života. Ovo je, čak moram da vam svašnem. Vidi ovo. Oh my god, vidi kako je dobra. Ovo je prelepa boja, ali znači stvarno, čim dune vetar, kosa i sve se razmaže, to je jedina mana ovih ovako ultra pigmentovanih lipo gloseva, ali dobro, ovo je intense butter gloss, a ovo je ovaj običan butter gloss, tako da nije toliko intenzivan. Svakako, divna je prirodna bojica koju možeš da nabaciš, ne treba ti lip liner, ne treba ti ništa, stvarno je okej i stvarno se isplati i preporučujem vam. I nekako je univerzalno, ide na svačiji ten, na sve make-upe i ne znam, da, approved. Tako da, mine, to je to, sve u svemu, eto, ima i pozitivnih strana i nekih koje mi se nisu toliko dopale. Vi meni sad napišite dole vaše neko mišljenje i
da li ćete kupiti ovaj boks. Mislim da je odličan i kao poklon nekome ko voli šminku i ko voli takve neke bojice neutralne. Mislim da su sklopili baš onako ono neutralno, što ono, za devojke koje vole tuš, imaš tuš. Za devojke koje vole nježni lips, everyday, nekako nešto ćeš najviše koristiti. Da, isto je tako i paleta koja je malo glossy jer ipak ide nova godina. Mislim da su lijepo uklopili i ono, totalno sam zadovoljna što se toga tiče, to mi je plus. A definitivno ovo pakovanje, ne znam, to mi je malo ono questionable. Svakako, napišite mi dole vaše utiske, hoću da pročitam. Ljubim vas puno, obožavam vas, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! I mogla bi sad da probam ovaj... Ček, stani! Don't go yet! Znači, hoću da probam još ovaj... Nešto mi je bre slabo ovaj liner. Ne znam zašto. Čekaj, nisam vam se ni približila. Evo ga. Onako, dosta je neutralno i stvarno reći ćete i same, složit ćete se da nije neki sad sedef, nije nešto ono ludilo mozga, razumeš? Da nije taj, stvarno možeš da nosiš ono... Ovo svetlo, znači me toliko zajebalo, znači katastrofa. Definitivno možeš da nosiš ovaj look i everyday. Ok, ajde sad kad smo to razjasnili. Da vidimo mi. Ovo mogu li da se produži? Ne, možda s ove strane. Ovako. Na gore malo. Da. Mislim da bi oko bilo bolje. Mislim da je sad bolje liner. Ne mogu da to kad me je tako nešto nervira, moram da ispravim, inače... Da, mislim da je ovako bolje. Definitivno. Šta vi kažete, Edmina? Da, mislim da je ovako bolje liner. Što se mene tiče. Morala sam da ga ičočkam sad. Ovo je specijalni dodatak na ovaj video. Caca je htjela da vam kaže, da vam se javi i da vam kaže nešto još prije koji dan, ali nikako da se napravi prilika. Prilika za to. Evo, ja sam tamo htjela da sve one koje zanimam kako je leci, da vam kažem. Prvo da vam se svima zahvalim koji ste poslali razne divne poruke, toplih reči i vrlo ste me podržali i vrlo mi je značilo, vi nam je uvijek čitala i govorila o tome. Puno mi je značilo u tim trenucima, ono... Šta da vam kažem, znate i sami, bar oni koji su imali kućnog ljubimca, pogotovo psa, koliko se to voli, to je... Ali od rođenja, bukvalno. Da. A samo da kažem nešto. Ček, samo kažem, Vina mi često puta govorila, Bože, te i njega više voliš nego mene. Često puta. Da, ja verujte mi, meni to ono... Meni isti su oni bili. Vina, Ivan i Bibi, to mi je isto, eto, to mi tako bilo nekako. E, ali pazi, mi njega kad smo, znači Bibija, Caca uopšte nije htjela, jer to je bilo u stvari 2005. kad smo Ivan i ja došli iz Beograda,
pošto smo živjeli tamo godinu dana smo bili i ovaj, vratili se, da. To je bio tipa maj od prej kad smo se mi vratili, a bio bi rođen 18. augusta na Salašu. I ja sam toliko njoj kmekala da hoću pse, hoću i hoću i hoću, jer ona je imala Lelu, je li tako? Da. Beba je tad još bila, mada i tad ona bila matora dosta, da. Ali ona je bila cacin pas. I ja sam toliko da ja i da ja i da ja, ajde ispričaj. Ja, mislim kako... ono šta će nam dva psa, ono nekako. E, a ispričaj kako te je prevario, kako bio miran. Da, bilo je šest istih, to je na jednom Salašu, bilo je na... Ovaj, Alma, klošu si mali. Ne, Vikica se zvala mama, Bibijeva. kako se ona zvao, ovaj, pas? On je izašao iz kukuruza jednog dana, mužijak, ispario se sa Vikicom, a on je bio najdeblji uz globovima, to je bilo, ja, mi smo ga hranili, a Vikica, se sećaš? Ona je njega primila samo da spava pored nje, da bude toplo, inače stano ga je napadala. Ne mogu da se setim imena. Da. I onda je eto tako rodio se Bibi, njih šestoro je bilo, ali svi isti. Brown i imao je ove žute ovako tufne, ovo tipičan onaj mešanac, onaj ciguligu pašto ja kažem. Mislim, u najlepšem smislu, najveći ništa tulaše. Da. I sad ono kojeg ja da izaberem od šest komada, ono, mislim, ja ih stavim na travu i oni onako puze, a jedan je bio najumiljatiji i onako došao je samo se sklupčao i tako ja, kao neka bubuleja, ono, samo ja mazi me, baš sam slatko. Ali Bibi, da. Ali laj. A svi ostali odu pa se igraju i tako, mislim, to je bio Bibi naravno. I ja... Kažem, reku, ja, ajde, ovaj najmirniji. Ja sve ono realno, sve, znaš, kao sagledavanje, da vidim logično i tako dalje. Pošto nije tela. Da, sad. Pošto nisam tela, ali imamo psa, onako, velima i šeće nam dva. I ja dovedemo ga u kući, ja njega dovedem. Kako sam ja njega dovela ovde? On je postao vražić mali, ono. Ja, on je sve pojeo po kući, svaku papuču, sve što je bilo na patosu. Piškio kakio sve po redu, ja Bože. To su bile, pa smo ga čistili glista, pa sve po redu, pa ga učili da ne sme unutra, pa ovo, pa ono, ja Bože. Znači, sećam se 100 puta, Ivan i ja spavamo, nismo tad imali krevet, smo spavali na sunđeru. A čekaj, kako podu. Je došlo do toga da i on dođe samo noću, samo čuš, ono, usred noći, znači spring, ja ustaj čisti, znači, hao. A izvinjavam se, on ne voli taj zvuk. A brukao je, ne znam ili ga vidite, ono, on je hteo da dođe kod mene u krilo. I evo ja ga držim i on mene tako teši. I kako sam ja ono uzela Bibija? Kako je to bilo? Ne mogu pa ništa, samo si ga, ja sam ti skakala na glavi, jednom si ga samo donela i to je bilo to. Ne, nego kad je on došao ovde, pa znaš, tu je bilo valjda posle ti uzela kojeg psa s ulice. Ne, posle Bibije je došla Medena. Medena, sveća se, a Medena mi je doveli. Ja kažem, mama, jo, da. Rekao, nešto da ti kažem. Da, ono voli tako počne. A čim mi to kaže onako, znaš koji... Ja znam da neki... A to je bilo ono, pa pričala sam to već ono ujutru kad smo Ivan i ja išli na Kej, ona ono za nama i nadustaje i blablabla, neću sad da skrećem sa Bibija temu, ali uglavnom onda je došla Medena, pa Haksi, pa Kala. Ko je sladak, vidite ga kako se umiljava. Oj, sirice moje teši lice. Uglavnom, eto. Da, onda sam ja njega uzela, došto je tu bio i, da, onda je otišla, ovaj, Lela je, ovaj, uginula. Da, ona je 2000... uginula, da, i onda je tu bila Medena. Ne mogu sedeti. I onda sam ja rekla, aj, dobro, sada ne morate jednog i drugi, ja ću kao sad da vodim računa o Bibiju. Ali sve, ja sam se zaljubila u Bibija na prvi pogled, iskreno, kažem to. A Bože, ono kad smo išli u Maxi, ja ga vezala napred da. Za ono, kako se ono, za biciklove, da. I ovej, i mi ušli unutra, znači, i on se nekako iskobeljao, i on unutra za nama u Maxi. I ušao unutra, jer zna da smo mi tu ušli, Ivan i ja, i ovej, i on kako je gledao, mališa gužva i kao nema, nismo mi tu, pošto je on probio naš pas, dok ga cata nije prisvojila, je li tako? Da.
I ovaj... I on uleta unutra i kao, znaš, ono, i izašao napolje. Mi napolje i nema ga, i nema ga, i nema ga. Znači, ja plačem, nosimo te kese, tražimo ga tamo iza kontejnera, iza... To je tamo na bulevaru gdje onaj tunel je ti noće, šta je već, lutrija. I ovaj... I mi ništa, znači posle sat vremena, mi dolazimo kući, znači, i on u ispred vrata, znači, naše ulazne zgrade, sav zgovnan. Pite Boga šta je njuška, razumeš? Nije vina, on je neko je njega pustio unutra. Da, da, da. I on kad nas je video, trčao, znači, i sam je došao, prešao i raskrstio sve, znači, to nikada neću zaboraviti. I na more smo išli, imamo oželjak ovde, kako kad smo skakali, ne znam da li se vidi ovde. Ovej, sad se je tela da nas ubije. A mi si skakali, to je bilo ono tipa, ne znam, bukvalno ovako, ravna stena. Skaču se psom, ja... Ravna stena i ovdje je voda. Znači, bukvalno samo dropuješ vodu, nije sada skačem, ne znam ja šta. Uglavnom, ja Bibi ovako držim i skačemo zajedno. Znači, i on kako mališa i plivo, šta već. Znači, proseko mi ruku, imam i dalje njegov ožiljak i to će mi ostati do kraja. Forever. Imam zubić njegov jedan. Da, caca ima vudu, ove. Eto zubicu. Ispam u zubice za srlenu kuticu. U kuticu od srca. Ove, tako da ono stvarno je, baš smo ga, i to sam joj rekla da treba da bude ponosna, zato što smo ga stvarno ono odgojili od početka do kraja. I ove, od kad je bio mali i ni jednom nije bio bolestan, ni jednom ga nisu udarila kola, ni jednom nismo imali nikakav, znači ovako smo ga ono stvarno, pogotovo ne, ja znam, ja skroz shvatam, ne znam, to da je on sad u duhovnom svetu i sve tu redu i da je on uvijek sa mnom, ono, u mislima, u srcu i tako dalje, da se psi zapravo, to sam čitala i imam to stvarno duboko uvjerenje, da se psi vraćaju u porodicu gdje su ovo, imali jako puno ljubavi, mislim, tako da ja vjerujem da će se od meni vratiti, mislim, ono, kroz nekog drugog psa. Ali ono, znate, to je ta neka sebična, eto, da mi bismo želja, da to sad forever. Ne želja, nego jednostavno fali mi ta energija ljubavi koja je bila stalno sa mnom, ono, ja to, eto, sad kad pričam ja, gotovo ja, to tako mi fali, jako mnogo. Ali znam da je sve u redu, meni je važno da je on otišao, da ga više ništa ne boli, eto, to mi je najveća uteha, a sve ostalo je samo moja vezanost i... Ma da. Čeće to, ostaće samo radost i... Ma treba, ali mama, treba da gledaš to, razumeš? Da, jednostavno, ispratila si ga na najbolji mogući način. To jest, mi smo ga svi ispratili. Znači, stvarno, ono, nije bila neka okolnost, niti bilo nekom prirodno, jednostavno, tijelo je odkazalo i gotovo. Da. Starost i to je to. Znam da imam 13 godina, ali ja sam, neki psi su živjeli 24. Caca je mislila da će on jedno 50 godina, kao... fino. Još koji godin, ali... Nemoj plakati, mama, sve ok. Ajde. Izvinite, nisam htjela da plaću. Ajde, sad. Pa nismo sad ovaj video snimili da se raspačeš. Bože. Samo pozitivno. Sve je u redu, ja sam imaš... stalno... Bodrim, eto, i vina je stalno uz mene, i Ivan, i ono... Gledaj, imaš, hvala Bogu, imamo i koliko hoćeš. Da se boriš za njih, i da ih maziš, i da im daješ puno ljubavi, tako da... Vi kako se ovaj pripio. Ovaj se okelendesio kao rezanac od diži pre tu glavu. Ovo je moj jedan slatkiš. Ovo je licu i on isto. Tako da, eto, ispratili smo Čipija. Da, kažem, to sam htjela sam da vam zahvalim na svim tim divnim vašim porukama. Puno vam hvala, od srca vam hvala, zaista, svaka reč mi je puno značila. Eto, toliko sam htjela da vam kažem. Želim vam sve najlepše i ukoliko se ne vidimo pre nove godine, sretna vam nova godina, svi praznici. Volite svoje ljubimce najviše na svetu. Proveravajte ih od srčanog crva, obavezno, obavezno. Sutra idemo na drugu vakcinu. Da. O, da, idemo, da! Mali, jes, ide. I skoro da smo završili sa ovaj, jednom terapijom lijekova, tako da... Da, a dobro se drži, stvarno je super, ono. Pobedi. Dobar, Mičko. Da! Ja sam dobro, baš dobro. E, sad sam se setila nešto, hoću to da ispričam.
u vezi Bibije. Znači, jedno iskustvo sa Bibijom koje ću pamtiti za uvek. Nemoj sad da plačeš, molim te, znači totalno je veselo. Znači, išli smo na more i vodili smo Čipija. Inače, Bibi, on je imao milion nadimaka. Čipi, Bići, Ali Lali, Bibola, Biblo smo i u knjižnici tomu stoji, to smo mu Ivan i ja kao... Đođo Mađone. Đođo Mađone, da, mali svat, bilo je svašta. Uglavnom, bili smo u kampu i ujutro rano Ivan i ja otišli da odvežemo čamac i sad, ali taj čamac je bio baš onako daleko od obale. I na toj plaži bilo je onako kao, a ona klasična onako plaža sa onim oblucima, sa šljunkom, ali bilo je kao što su ljudi onako slagali neko kamenje i stavili neku veliku gigantsku betonsku, kao ne znam, tipa jedno 2 metra dugačko ovako, kao neki blok betona. I taj blok betona je ulazio u vodu, ali je ulazio ono tipa, ne znam, kažem par metara i onako je bio na samoj površini. I taj ceo gornji deo kako je u vodi, non stop, je bio onako sliper, je onako skroz bilo... Da, mahovine. Da. Pa bio, da, da, sad, klizer. A mi sad kad smo došli tu u kamp, on je prvo, mu je bilo čudno, pošto smo stali išli na Dunav, on prvi put je tad video, u stvari, okusio tu slanu vodu, pa onda imao prolip, pa svašta, i onda od tog prvog dana, jer je laptop, pio je tu vodu, ne može ga ubediti, i onda je počeo da se kao boji se vodi, kao naš malo uđe u plićak i onda da, kao odustane, izrađe, kao, da. Znaš. A mi ga nismo terali uopšte. Da, nismo ga mi terali ništa, on je išao gde je puštanje bio skroz. Pogotovo to jutro nije bilo nikog, znači bukvalno nema nikog. To je na veslu tamo, na divlje plaže. I sad Ivan i ja otišli to, odvezuju mi to i sad on na obali. Sad on, a tačno vidiš, znači, Ker, kako, sad bi on bi sad kod nas. Ali boje se sad te vode i voda je slana. I sad šta onda uradi, kako sad, pa ga vidiš, a to traje dok smo mi otprili, to je daleko, znači ja ne znam, čamac je bio jedno, jedno sigurno 20-30 metara ono dalje, baš onako dosta, sigurno 20-ak. I on sad onako hoće, neće, onda popne se na taj kamen, na taj beton, na tu ploču, pa dođe do kraja, pa onako samo država mališa ravnotežu, znaš, pa onda brzo siđe dole, pa se povuče na obalu, onda uđe na obalu, koliko do plićaka njemu, ono, znaš, ono, do ovde, razumeš, pa se vrati. I sad dok smo mi tu s tim čancem, ja, Bibi, dođi vamo, Bibi, ja ga zovem, Bibi, Bibi, ajde, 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 mališa, dođi vamo, dođi vamo, hop, hop, i on sve hoće, neće, hoće, neće, i u tom njegovom. Predomišljanju. Hoće, neću, da. Predomišljanju. On se do kraja otišao na taj bede i sklizne, pljas, znači upadne u vodu. Od tu gde on upada u vodu, već je i nama preko glave, znači ono duboka voda. I on kako je tu, i on sad šta je tu, je, znaš, krenuo prema nama, mališa kako je bio sladak, on je ipak odlučio kao, neće on, pošto mogu da zaokrene odmah da se vrati, to je blizu tu, ono, znači, jedan metar, dva. Skupio je hrabrost. Je obala, i on kaže, kad sam već, i on, ali ja vama ne mogu, to mi je urezano u glavu. Ta njegova, zato što je bilo jutro, nije još bilo ono pre 11 sati, znači nije još krenuo duva, onaj vetar, i skroz je voda bila staklena, i samo mi je u pamćenju ta njegova mala, mala ta njegova glavica, i ovako ide i pliva prema nama, i ovako, nego pliva. E, te kaže, ne plakati, i ona se rasplače. Neću to nikad zaboraviti. I on pliva prema nama, pliva, pliva, pliva. Pokupio. I kad je došao, da, a ono vidiš, onako trudi se, mališa, znaš, da stigne. I kako stigu, imam samo ovako rukom, ono, onako voda, fljas. Znači, iza njega i ubaci ga u čamac. Ej, on je toliko bio srećan, on je toliko laptao, toliko je bio onako sam pun sebe, kako on to sad uspeo. Pobedio je. Da pobezi taj strah i to. Znači, to mi je iskustvo, to nikad neće zaboraviti, tu njegovu facu i to nevino, ono kereće, ona ljubav, znači najna. Ma mi smo uvijek imali pasa, uvijek smo imali pasa i... Tu nismo uspudivali. I sve sam ih voljela, sve, i raznih drugih ljubimaca i šta ja znam, mačak i tako, svašta nešto, ali nikad nisam nikoga volila kao što sam ljubila, nikad. Pa znaš šta, a to je zato što kako mi sazrevamo kao osoba, sazrevaš, prosto drugačije. Zove sam se, razumeš, drugačije, ti gledaš na
na život izrelije i jače i sve. Da, shvataš, to jeste. Učite šta je ljubav i sve. Da. Pa samo je... On je puno toga nauči. I sad smo se znači ono... Uglavnom, to je to. Ljubimo vas. Da. Obožavamo vas. Ljubimo vas i pozdravljamo. I još jednom hvala vam. Ćao. Ćao. I samo su crla. Sam zebrate. A meni kaže, nemoj ti mamu plakati. A ne mogu kad toliko mi je daj, ono to stvarno neću nikad zaboraviti.